Evo, do povodom Svjetskog dana knjige, vi ste danas u posjeti osnovnoj školi u Bajnoj Bašti. Kakvi su vaši prvi utisci danas? Ma, sjajno, ja se ovako i bogobojažljiv sam ovdje, nekako s lepim strahopoštovanjem sam ovdje, a sve u znaku radosti. Ja jesam rođen 1. aprila i rođenjem stekao pravo na detinjarije, a rođen, dakle, u oči rođenja datumski Andersena i dana dečije knjige. Meni je, moja je privilegija da pišem isključivo za decu, pisaću i za ove druge kad budu dobri kao deca, dakle, nikad bilo je toliko radosti i lepih druženja ovde, ponegde smo i delili, te deca su stvaraoci i umeju da se bave stihotvorenjem, zaista ima darovite dece, tako da je sve ovo u slavu knjige. A moglo bi se ići pod sloganom ja imam mamu, tatu, brata, seku i narodnu biblioteku ili jedan moj distih, knjiga je da se čita, ponešto da se pamti, a biblioteka tu, pozajmi pa vrati. I dobro je što se biblioteka prisjetila i Duška Trifunovića, pesnika Sjajne veze, a njegov najveći, najbolji, najkompetentniji proslavitelj je Branko Pražić, on to zaista sjajno radi, pa smo eto tako i okviru ovih dana i radili u tom značenju. Kako su bajnobaštanska deca, da li su s pažnjom pratila ovo sve i kako su učestvovali u samom ovom programu? Ma sjajno, nomen est omen, sama reč Bajna Bašta je lepa i prelepa. Ja sam, ne znam kako da objasnim, nealbanski živalj, živeć na Kosovu, uvek sam nekako razmišljao o mogućim rezervnim otržbinama, zavičajima, to uvek su mi bili Tršić, znamo zbog čega Tršić i Bajna Bašta zbog tog bajkovitog i zbog same bašte, a porekom sa sela, dakle, i sam dolazak u Bajnu Baštu mene ovako uznemiri, u lepom značenju uznemiri, a posebno mi je drago da u svojoj pesničkoj generaciji ovdje imam velikog, velikog drugara, velikog pesnika Milosava Tešu. Često spominjemo i Bajnu Baštu i moje Kosovo.